Bez obzira o kom se izazovu radilo, da li smo u borbi za imunitet ili borbu za nagradu, ono što je nama jako bitno je da pokažete koliki ste borci i da date sve od sebe. Danas se borite za veoma vrednu nagradu. Nakon izlaska iz ovog takmičenja naići ćete na mnogo iskušenja i mi želimo da vam pomognemo da ih prevaziđete lakše. Zato, današnji pobednik dobija poklon karticu u iznosu od 1000 evra. Poklon kart za kupovinu hrane i ostalih potrepština u svim Gomex trgovinama. Šta kažete, je li vredno boriti se za ovakvu nagradu? Da! U toku takmičenja sve što konzumirate dolazi baš iz Gomex trgovine. I eto prilike da tako i nastavite i po izlasku iz ovog takmičenja. Pošto znamo šta je nagrada, ajde vidimo šta je zadatak. Ispred vas se nalaze džakovi i u svakom od njih je 30% vaše trenutne kilaže. Vaš zadatak je da držite uže koje će održavati džak u vazduhu. Ukoliko taj džak dotakne pod ili ga prosto spustite, ispadate iz igre. A pobednik je onaj takmičar koji najduže bude uspeo da održava džak u vazduhu. Bravo! Bravo, hvala ti, bravo ti. Nije tebe, ne bi opet izdržao. Svaka čast. To rivalstvo naše. Mislim, mi treniramo ujutru u 6, ustavimo pola 6, idemo na traku, radimo zajedno i onda izvlačimo maksimum jedno iz drugoga. To je ta neka borbenost koju mi stvarno gajemo za sad i nadam se. Mislim, srećno je sledećeg puta, može se sledećeg puta ona da pobedi. Znači, nikad se ne zna. Stvarno su izazovi, ovo je izazov koji se meni stvarno svidio i stvarno volim. Nadam se da će biti i ovakvi i teži. Marko, ti si pobedio i osvojio si po drugi put ovu vrednu nagradu. Poklon kartica u iznosu od 1000 evra za kupovinu namirnica u Gomex trgovinama. 230 Gomex trgovina širom Srbije, pa ti samo odaberi koja ti je najbliža. A takođe, možeš da instaliraš njihovu aplikaciju i da tako pratiš potrošnju. Već imam. Sjajno. Bravo, Marko. Zoli. Ajde, Marko. Dođi vam. Posvetio sam ovu pobedu svojoj familiji i svojim drugarima. Eto, da se zna, o tome sam razmišljao. Znači, posvetio njima. Nisam stvarno borio za sebe, za pare i za to, uopšte nebitna stvar. Nego baš za svoje prijatelje i svoju familiju. Bravo, čestita, majstere. Bravo. Bravo, maci. Marko, meseci i meseci hrane iz Gomexa. Kako se osjećaš? Pa srećen sam. Ne zbog nagrade kao nagrade, već zbog samog izazova. I tu je naravno i Jelena. I zahvaljujući njoj mislim da smo sve granice prešli našeg limita. Jeko! Čelična lady. Sat i 59 minuta. Svaka čast. Kako se ti osjećaš? Pre svega hvala. Ponosna sam na sebe, ponosna sam na sve ove ljude, jer kada je počeo izazov, mislila sam ono ko izdrži 20 minuta, super. I onda kako je vreme odmicalo i videla sam da mi to možemo. Hvala vama pre svega, to je sve zahvaljujući vama. I ovo da mi je neko pričao, iskreno ne bih verovala. Marku čestitam, imala sam želju da ga pobedim i te kako. Ali i danas mi je pobegao, ali nema veze. Bolji je, svaka mu čast, nastavljamo da treniramo i jedva čekamo sledeći izazov.